Dobar dan i dobrodošli u Politikin sportski podcast. Ja sam Aleksandar Miletić, a moj današnji gost je Aleksandar Karakašević, najuspešniji srpski stonoteniser u ovom milenijumu, petostruki olimpijac i neko kome je prvi put svirana himna Bože pravde. Dobar dan i dobrodošao. Bolje vas našao. I pre svega moram da te pitam, možemo da budemo na ti. Naravno. Ajde da krenemo od ovog, od te himne, to malo ljudi nekako zna ili malo potencira? Pa iskren da budem, nisam ni ja znao. Ali stvarno nisam znao. Mi kad smo postali evropski prvaci, počinjalo je proglašenje. Ja nisam uopšte očekivao da će ni da se diže srpska zastava ni da svira Bože pravde. Ja nisam znao čak ni sve reči, ja moram biti iskren, tada. I ja sam očekivao Hej Sloveniji, na prva 2 takta ja se okrenem i kažem nije naša himna. I onda u tom trenutku vidim zastavu srpsku. Preko ovo je Bože pravde. Ali stvarno nisam znao. Jer su došli naši iz grada, kao predstavnici grada, da preuzmu zastavu, ili 2 godine posle toga prvenstvo Evrope bilo u Beogradu. I onda u tom nekom periodu se desilo da se Crna Gora odvojila u stonom tenisu i Kosovo da se odvojilo u stonom tenisu i da su nastupali kao samostalno. Ne znam ni kako, ni zašto, nije ni važno. I u tom trenutku ja shvatim u stvari da meni svira Bože pravde. Mislim, lepo osjećaj jako, ali nisam znao da opevam celu himnu. Ali to je 2005. ali tako? Jeste. 2005. koja zemlja, podsjeti me? Arhus, Danska. Danska. I kakav je to bio osjećaj? Lep. Pa prvo znaš da si ušao u istoriju. Da tebi prvom svira. Mislim, nisam očekivao, prvo sam se iznenadio, a onda sam se jako obradao. Pogotovo posle toga. Jer posle toga je tek nastala euforija. Onda kad sam došao i kući, onda sam bio gosti na Dnevniku drugom i raznorazne priče. Meni se obično dešava to nešto van stonog tenisa. Lepo niko se desi u stonom tenisu. Stoni tenis je malo pocenjen kod nas, pa se sve to gleda nešto sa strane. Kao što je bio i Obama, advokat Killer Spina u to vreme kad sam ja igrao tamo i tako. Da, pa pazi, to je uvijek interesantno. Kad dovedeš u vezu Baracka Obamu sa srpskim stonim tenisom, nema čovjek da te ne pita i to. Da, čudno. Ali ajde kad već kažeš da je stoni tenis podcenjen, nije bio nekada? Pa nije bio. Bili smo najtrofejniji sport ubedljivo u staroj Jugoslaviji. Ali sticajem nekih raznih okolnosti i što očigledno mi ne znamo da se reklamiramo i da se pojavljamo kako treba i kad treba, mi jednostavno polako nestajemo. Sa mape sporta u Srbiji. Mislim, tako smo i tretirani, ne mogu da kažem. Od svih. Sad, zašto je to tako? Ja ne mogu da obećam, bio sam do skoro i predsjednik Saveza, ja ne mogu da obećam da ćemo mi osvojiti medalju za 4 godine na olimpijskim igrama. Zna se šta je stoni tenis i kako je otići na olimpijske igre. Ja mnogo ljudi znam koji su bili među 20-30 na svetu koji nisu učestvovali na olimpijskim igrama, jer je jako teško kvalifikovati se. S druge strane, kod nas je to jedan jako dugačak proces. Dete od 7 godina kad krene da trenira, mi možemo da obećamo, naravno, ima izuzetaka, ali za nekih 10-12 godina da će otići na olimpijske igre. Nažalost, na našu žalost, na sreći drugih sportova, ti imaš sportove gde kažeš, evo, meni je dete počela trenira sada i za 4 godine će osvojiti medalju. I osvoji medalju. I ja razumem da je to za državu mnogo bolje nego da se ulaže u neki sport gde mi ne možemo da garantujemo medalju narednih 30 godina na olimpijskih igra. Jer jedina medalja naša na olimpijskim igrama je 1988. u Polesku Primorac dublo. I Boba i ja smo bili blizu 2004. finale. Ali konkurencija je takva da to je jako teško. Ovde dosta uvozimo stranih sportista. Kada bi uvezli jednog Kineza, ne kažem samo da igra za reprezentaciju, nego neko ko bi mogao tehnologiju uspeha da nam otkrije u radu ili... Je li to možda... Ja moram kažem da sam ja igrao u Partizanu 92. 93. sa Kinezom koji je napravio 6 olimpijskih prvaka, ali nama on nije odgovarao iz nekih raznoraznih razloga i on je otišao u Kinu nazad pa je bio trener u Kataru, ali na kraju se vratio u Kinu, evo i sad je sedeo najboljem igraču sveta na klupi olimpijske igre, tako da nije meni, nama fale treneri, nama fale deca, nama fali, sve ostalo nam fali, a fale nam pre svega finansije da platimo te trenere. Najlakše je dovesti 2 Kineza, 2 kineski, dati im pasoš i osvojiti medalju. Da li je to cilj i da li to opravdava sredstva, ja stvarno ne znam, ali meni to... Mislim se na trenera pre svega. Imamo mi trenere. Ti treba trenere da žive od nečeg i treba da se plate. A treba i edukovati te mlade trenere. Ima jako puno momaka koji žele da budu treneri, koji su igrali stoni tenis i koji mogu da budu dobri treneri.
ali jednostavno svi mi zajedno očigledno nemamo sluha u stolnom tenisu, kako to da napravimo. Reci mi, kad si ti počinjao, kakva je bila situacija? Pa dobro, moja sreća je bila što sam bio sin Milivoja Karakašića, pa sam imao prilike već od 5-6 godine da budem na svim pripremama one reprezentacije koja je bila najbolja svih vremena što Jugoslavija imala, pa sam mogu da vidim i pristup i kako se ljudi ponašaju i kako se trenira i sve ostalo pored što sad ova deca jednostavno ne mogu da vide. A i kad mogu da vide, neće da vide. To je isto problem, jer su svi najpametniji i svi sve znaju i onda je tu malo drugačije. Ja da sam imao ljude kao što sam ja govorio Jeftoviću Peteo i kada su meni govorili šta da igram, kako da igram, ja bih bio mnogo bolji verovatno igrač, ali u tom periodu kad smo Grujić i ja dolazili na tu neku svetsku scenu, mi smo sami maltene putovali 5 godina pod sankcijama preko Mađarske, po 10 sati na svakom aerodromu, tako da jednostavno nismo imali sreće malo da je ostala ona nekadašnja zemlja i reprezentacija s Primorcem i Rupolevskom. Ja ne znam da li bi ona reprezentacija najbolje Jugoslavije bila bolja od nas. Ali desilo se to što se desilo i onda jednostavno smo bili dosta mladi, a opet želeli smo mnogo, zato smo vjerojatno i uspeli nešto da napravimo. A sve kreće od stola koji je tvoj deda doneo u Zemun, ako se ne varam. Dobro, to je, da. To je već malo dalje istorija, ali da nije bilo tog stola, ne bi vjerovatno bilo ni ove himne u Arhusu. Jesi, deda je donao sto, šta, mislim, to je priča, ja ne znam. Onda, znam da je Čale isto počeo nešto jako kasno, s 14 godina trenira, igraju u nekom tamo domu Anđe Ranković i onda je on se to otvorio klub, prešao u klub, on je isto tako koji ja ima tu, u stvari ja imam crtu tu na njega, tvrdoglav i uporan. Znam da na jednim pripremama je bio i da su rekli da je on neperspektivan i da se na njega ne računa. I onda je on rešio da dokaže da to baš nije tako. I onda je postao to što je bio. Na njegovu nesreću on je bio 5. igrač Evrope, 11. igrač sveta, ali ispred njega su bili Šurbek i Stipančić koji su bili prvi i drugi, tako da baš nije bio nešto zapamćen kao oni, a sada imamo jednog takvog, mislim da bi bilo jako dobro. Imao sam tu čast i sreću da više puta razgovaram sa tvojim cenjenim ocem. I često mi je govorio da je on pobornik žestokog rada i da veruje u rad, ali se normalno divio i tvom talentu. Malo mi samo iz tvog ugla reci, i ti si puno radio. Ide ta priča kao, eto, Milivoj Karakašić je bio u stanju da... Pa jeste, on je previše trenirao i po meni oni su možda mogli malo manje, možda bi osvojili mnogo više. Mislim, čudno zvuči, ali mislim da je tako. Oni su se toliko spremali za sve te turnire da na kraju ja mislim da oni dođu do finala i da su toliko ispražnjeni, već je toliko, mislim, te njihovi treninzi, to je nestvarno. Ali to je stvarno nestvarno. To kad sad ispričaš nekom detetu, misli da si lud. I to treba da radiš zbog stolnog tenisa. I ja smatram da su previše radili. Mogli malo manje, ali oni su osvojili sve to što su osvojili. Ja sam s druge strane jako puno igrao stolni tenis. Nisam radio te neke stvari sa strane, nisam radio mnogo kondiciju. Radio sam, ali ne toliko koliko su oni ni blizu. Ali sam ja volio da igram stolni tenis. Ja sam po 7 bio u sali igrao i s rekreativcima i s decom. Kogod dođe ja sam igrao. Meni nikad nije bilo teško da igram. Tako da ja sam tu stekao tu neku specifičnu igru i probao svašta i drugačije sam igrao od ostalih. Zato sam ja i pravio rezultate i zato mene ljudi vole i zato pričaju o tom bekendu i dan danas. Jedan od najboljih bekenda na svetu. Zato što ja nisam teo toliko da se krećem. Ja da sam oslušao sve oca svoga, ja bi verovatno trčao forehandom, ja ne bi znao ni blizu bekend ko sada. Ali pošto sam ja bio uporan i hteo sam taj bekend, to se jednostavno desilo. Tako da trebao sam malo više da radim po njegovom, ali nije mi žao, jer ne bi igrao ovakav stolni tenis, igrao bi drugačije sigurno. Dobio si, pamtim, to je vezano za neke moje novinarske početke. Bila je velika senzacija kad si u Manchesteru dobio 97. Liu Guolianga, olimpijskog šampiona. Pa da, i osvajača 3 medalje na tom svetskom prvenstvu zlatne, sem u singlu. A dobro, eto, to je recimo sreća što sam trenirao s ocem. To je taj neki stil penholder sa tim softom, tom gumom jednom.
I ja sam jako dobro igrao inače na soft. Iako sam sledeće kolo izgubio od Hitchivena koji isto igra sa softom, ali je bio levoruk igrač i ja ga nisam poznao uopšte i da je meni neko rekao da on samo servira dugačke serve, da vodim račun o toj servi i sve bi to bilo drugačije. Međutim, ja onako, posle pobjede nad Liu Goliangom, mislio sam, ko će mene zaustaviti? Međutim, zaustavio. Ali, da, voleo sam da igram sa softom i Liu Goliang inače i svi ti igrači što su igrali penholder su meni odgovarali. To je zbog oca koji je trenirao sa mnom. U to vreme kad nisi imao s kim kao klinac 13-14 godina, on je igrao taj stil i čak je bio mnogo nezgodniji nego svi oni što se levorukih igrača tiče. Ja ne znam da li on gubio od levorukih igrača, jako retko. Znači, ja znam da Apelgrin ga nikad nije pobedio kao trostruki prvak Evrope. Stipančić je čak branio s njim jer nije znao više šta da igra. Bio je jako nezgodan za levoruki igrače. Zato, ali ti levoruki igrači opet nisu imali taj backhand što sam ja imao. Ali otkud njemu ideja da igra uopšte penholder? Joj, ne znam, on je držao reket kad je počeo da igra stoni tenis kao sekiru. Znači, bez ovog prsta i to je izgledalo bez veze. I onda je došao Zoran Gajić. Ne Zoran Gajić, jeste Gajić. I u Partizan je Mika došao i mu rekao, aj uzmi ti bolje penholder, nema tako držiš reket. I Mika počeo penholder. Mislim, taj stil što je on igrao, on sam za sebe kaže, ja kad sam sebe vidio prvi put na televiziji, ja sam se zgrozio. I to je stvarno delovalo sa strane ružno, ali je bio baš za levoruke jako nezgodan. Reci mi, od ovih 5 olimpijskih igara, bilo je to 5. mesto u Sidneju, ako se ne varam. Ne, Sidnej nisam igrao. Sidnej nisi, Atina je bila, je li tako? Jeste. Dubl sa Grujićem, znači bila je prvo Atlanta, pa pauza, pa Atina, pa Peking, pa sve do Tokija i za malo i Tokiju. Za malo i Tokiju. Da nisam stavio 2 stenta, verovatno bi nastupio u Tokiju. Toliko je bilo opasno. Jeste. Mislim, nije bilo opasno, nisam ja nikakve imao posljedice, nisam ni osjetio ništa, ali sticajem nekih raznih okolnosti sam otišao na pregled i shvatio da od mog Tokija nema ništa. A malo mi je falilo, recimo da imam 7 olimpijskih igara, to su do sada uspeli u stolnom tenisu, samo Persson, Primorac, Sejv i sad Tima Boll. U Sidneju mi je bukvalno falio jedan poen sa Dingijem na kvalifikacijama, to sam imao dobijeno i izgubio. Onda na svetskim kvalifikacijama iste te godine sam vodio Carlsonu, maltene za ulaz 10, 4, 5 set do 21 se tada još igralo. A krivo mi malo za taj Sidnej i krivo mi je zbog dubla. Lupulescu je naš najbolji dubl igrač i to stoji, ali u tom trenutku 2000. godine Grujić i ja smo bili najbolji dubl sveta na rang listi. I onda je odlučeno da je Lupulescu igra s Grujićem i jako mi je žao. Zbog toga što nismo igrali, ja mislim da smo tamo možda imali više šanse nego 2004. Tek smo dolazili, nisu znali ni taktiku, a mi smo igrali jako dobro. Znači, 2000. i 2001. osvojili smo i German Open, koji je najjači turnir možda na svetu. I svašta nešto, i jako puno finala, i bojali su nas. Tako da mi je to neki žal što taj Sidnej nismo igrali Bobo i ja dubl. Čuo sam od dosta sportista da si zaista bio omiljen i u olimpijskom selu i voleli su nekako da te vide u svom okruženju i košarkaši i rukometaši i odbojkašice. Kako je to bila atmosfera i kako si ti provodio vreme na olimpijskim igrama? Mnogima se, pogotovo kad su prve igre, opčinjeni su, sve bi da vide. Ma nije, to je jako bilo čudno. Mislim, te naše olimpijske igre prve, ja mislim za sve da su bile čudne, ne za mene kao klinca, nego i za košarkaše. Ja mislim da smo svi mi tamo što smo došli učestvovali prvi put na olimpijskim igrama. Osim košarkaša, ovih starih Divca, Divac i Paspalja, 88. ako su igrali. I to je sve. Đorđević, taj ekip. A Sala Đorđević nije sigurno igrao 88. olimpijski igre. Nije, upravo si. Znači, eto, Divac i Paspalja ako su igrali, ne znam da li je Savić igrao. Ali ovo ostalo, tamo smo bili svi sluđeni. Prvo smo došli i posle sankcije i posle rata i prvi put nastupamo. Ali smo tamo stvarno bili po meni svi kao jedan. Ovo je sad floskula što slušam, mi svi. Dobro. Ali tad je stvarno nekako taj tim bio kompaktan tim. Onako. Bili smo kao da smo van svih drugih. Tako su nas i stavili. Tamo smo bili na izlazu maltene zadnja ona zgrada i drugačije je bilo. I to je bilo opšte narodno veselje. Kad se osvoji medalja, to je bilo baš
Mislim, te igre pamtim baš po tom nekom kolektivu gdje su bili stvarno svi kao jedan. A jel pamtiš neki meč, neki događaj koji si gledao, na koji si otišao, koji ti se urazu sećaju? Ne samo kad su naši u pitanju, nego i nešto drugo. Dobro, gledao sam dosta atletike ovo. Gledao sam Bolta dosta i to je nešto nestvarno kad vidiš kako to izgleda na atletskoj stazi. A najviše pamtim taj opet tu Atlantu i meč Srbija, u stvari tad je bila Srbija još uvijek i Amerika, košarka, finala. Znam da smo bili nas 5 i 20.000 Amerikanaca. I da smo se drali najstrašnije i da je onaj početak bio meni nestvaran kad smo poveli. Ali kratko je trajalo na nesreći naša, tako da... Ali taj meč ću zauvek pamtiti, jer to je stvarno bio spektakl. Pogotovo kad smo počeli da ih deremo, onih prvih 5 minuta. Jao, divota. A kad si ti u pitanju, da li postoji neki trenutak za kojim žališ? Bio si u Londonu, u Londonu si bio prilično nervozan, znam da si Ne, mi smo čudna zemlja. Mi nastupamo sad, kvalifikuješ se za olimpijske igre, onda recimo 70% ljudi viče što on ide neko drugi, pa ne može taj neko drugi kad se ja kvalifikao, kako da ide neko drugi. Znači onda smo, to je meni nestvarno. Recimo Nemci, oni su presrećni što je igrao bol. Evo recimo sad su u Nemačkoj desili da igrao bol koji je igrao nikad lošije da sam ja vidio u životu. Ali su mu 7. olimpijske igre. A nije otišao dečko koji je 9. na svetskoj rang listi i najbolji Nemac na rang listi. Što je po meni nepravda, ali nije otišao zbog bola. Možda bi taj Francisco osvojio medalju kako je igrao stoni tenis zadnjih 6 mjeseci. Ali postoji nešto šta je taj bol uradio za tu nemačku reprezentaciju do sada. Ali nije ni to važno, nego jednostavno ti si mator, šta ćeš tamo? Jako je, mislim, koliko god ti se isključio i to je ružno. Tebe u ovim ozbiljnim zemljama, što ja kažem sportskim, gdje ljudi cene sport, pa ti kad kažeš imaš 50 godina i kvalifikuješ, on kaže svaka čast. Pa super kad si uspio da još 50 godina. A kod nas već sa 37 ti si mator i ti više ne rediš i što uzimaš mesto deci? Pa koje deci sam ja uzao mesto? Postoji rang liste i postoje kvalifikacije i odeš na kvalifikacije i kvalifikuješ se. I onda je sve to, i onda ti hoćeš da se pokažeš, a više nisi taj što si bio, onda to jednostavno ti se sve tako... I nije, i to i Rio, to su mi već bile mučne malo olimpijske igre. Znači, kad se osjećaš loše zato što igraš olimpijske igre. Mjesto da si presrećan što si uspio da odeš, ti si tužan zato što će njih milion reći kako je to bez veze i poreski obveznici, to kad čujem, dobijem nervni slom. Reci mi, uradio si nešto što, eto, govorili smo o tim nekim stvarima koje možda danas nisu dobre za stoni tenis. Ali ajde da se vratimo na one stvari koje su dobre, koje si ti uradio, a to je, ajde da krenemo ta 2011. godina, nešto što se toliko godina čekalo. Pojedinačna medalja. Stalno se govorilo imamo dobre dublove, imamo dobre miksove, ali ti si uspeo da uradiš nešto što, eto, i u tim godinama. Da, ja sam stvarno toliko želeo tu pojedinačnu medalju na prvenstvu Evrope i igrao sam ta evropska prvenstva stvarno dobro. Ali nekim sticajem raznih okolnosti, kad god igram baš dobro, četvrtfinale, osmina finala, Samsonov. To je igrač jednostavno koga ja nisam mogao pobedim kroz karijeru. Sve ostale sam i dobio i gubio i recimo taj Arhus kad smo bili prvaci Evrope, ja sam tad igrao po meni možda najbolji stoni tenis u životu. I došao do osmine finala i Samsonov, bez šansi. Jednostavno čovjek kao da se rodio sa mnom, tako igra stoni tenis sa mnom. Ne, nisam imao, recimo, to mi je krivo, mogao sam da osvojim možda medalju 2 više. I da ne kažem koliko smo u dublu mogli da osvojimo medalja više, ja sam izgubio bar 24 finala. I dobio 13. Ali svetska, evropska prvenstva, ekipno, dublovi, olimpijske igre, četvrtfinale, evropska prvenstva, 7 četvrtfinala evropskih prvenstva smo Boba i ja izgubili. A osvajali mnogo jače turnire do evropskog prvenstva. Jednostavno dođemo tamo i onda izgubimo. Jednu medalju imamo, a igrali smo recimo 8 četvrtfinala. Kako je došlo do toga da se spojiš sa Litvankom i da osvojite sve te silne medalje? Je to bilo nešto spontano ili jesi imao nameru da osvojiš tolike zlatne medalje sa njom? Ne, mi smo otišli na prvenstvo Evrope gdje je Lupi igrao sa Kreangom i Boba i ja, to su nam bili kao
ziceri za medalju u tom trenutku, gde smo opet Bobe izgubili 4 finale od Hilšera i Kajneta, od kojih više nikad u životu ne bi izgubili, smo tamo izgubili. I ekipno smo igrali single i ja sam rekao da neću da igram mešoviti dubl, da hoću da igram zbog dubla. I ne znam, majka od Litvanke je došla na žreb i pitala je Grujić slobodan za mešoviti dubl, da igra s njegovim čerkom. I sad Boba je bio prijavljen sa Gocom Plavšić i sad Kurteš kaže, pa nije Boba, ali evo, Karakašević je slobodan. I dođe kod mene kaže, igraš miks. Pa rekao, gde igram miks? Šta će se igram miks? Ne mogu da izdržim ni ovo, pošto nekad se na prvenstvima Evrope igralo 4 dana ekipno, po 2 meča dnevno, pa onda krene pojedinačno, pa igraš 2 miksa, 2 dubla, 2 singla dnevno. Mislim, spreman, nespreman, jako teško treći dan kad dođe do borbe za medalju da ti bilo šta tamo igraš uopšte, da stojiš. Ali i on mene prijavi i od tog momenta kako smo mi ušli u taj ring, mi kao da smo ceo život igrali zajedno. Mi smo već to evropsko prvenstvo lagano osvojili, pa smo sledeće godine u stvari mi jednu medalju u zadnjih od kad igramo, od 2000. do 2019. Mi samo jednom nismo osvojili medalju u mešovitom dublu. Kad god smo igrali, mi smo bili ili prvi, ili drugi, ili treći. I izgubili smo to jednom u Kurmajeru, smo igrali na nekoj nadmorskoj visini ogromne, gde je lopta išla čudno, a nešto četvrtfinale bilo u 9 ujutro. To se sećam i to smo izgubili od Rumuna, to je jedino što se sećam da smo izgubili nešto i da smo nešto podbacili. Ovo sve ostalo, znači prvih 10 godina smo bili više prvi nego bilo šta. A reci mi, što se tiče klubske karijere, dugo si igrao u Nemačkoj, poznaš dobro tu ligu, to je, za one koji ne znaju, to je kao Premier liga u fudbalu. Jeste. To je lepo iskustvo i mislim da je to najvažnije za igrača, da uspe da igra prvu Bundesligu ili prvu francusku ligu, recimo. To je, kad dođeš u tu, onda si postao po meni vrhunski igrač. Dok god nisi tu, nije to. I dobro, tu se dosta toga nauči. To je skroz drugačije od turnira, od bilo čega, to je ekipno i to su bile, pogotovo tih prvih 7-8 godina moje karijere tamo, su bile krcate hale. Mi kad smo igrali finale evropskih kupova, to je po 2.500 ljudi u sali koja prima 1000, ali bukvalno. To stoje ljudi na glavama i to je tako izgleda. I takve su sve sale bile. Onda su oni promenili malo način takmičenja, onda su oni tu isto dosta izgubili su i publike i svega i oni bi mogli malo da obrate pažnju na to, jer nema više ni blizu kao nekad. U to vreme, posle fudbala, stojni tenis bio ubedljivo i rukomet i stojni tenis su bili najpopularniji sportu, nema što se ekipnog dela tiče. To su sve hale bile uvijek pune. Pomoglo mi je dosta, ali mi je dosta i odmoglo. Jer ti igraš svake nedelje i to je ozbiljan pritisak. Svaki meč je važan. Tamo je svaki meč, bukvalno ja nisam odigrao još nijedan meč da ćemo dobiti ili izgubiti. Ne, svaki meč je važan. Ili za opstanak, ili za play-off, ili za ovo. Ali 13 godina mi je svaki meč bio važan u životu tamo. I to nije lako za glavu, pogotovo kad igraš i pro tureve često, onda jednostavno posle meča gde se isprazniš, treba opet da se spremiš za taj turnir, nije bilo lako, ali i moja najbolja ta godina jedna pojedinačna u karijeri je bila baš ta kad je Pruderhausen sticajem nekih okolnosti izbačena iz prve lige, jer nisu se na vreme prijavili, ne znam šta, i onda smo igrali drugu ligu. To je bilo opušteno, tu smo znali da ostala je ista ekipa, da ćemo ući u prvu ligu i onda nisam morao ni da igram toliko i tad sam odigrao maltene najbolju sezonu. Ali mi nismo kao tenis da mi možemo da živimo od turnira. Mi kad smo ulazili u polufinale i finale, mnogo je to manje finansijski, onda ti jednostavno moraš da igraš tu ligu da bi imao čega da živiš i da bi zaradio. Tako da ja bih voleo da sam imao prilike da recimo živim od turnira i da 3 godine ne igram nikakvu ligu. Ali jednostavno da bi zaradio morao si da igraš. Šta te najviše motivisalo u karijeri? Šta ti je davalo dodatnu snagu? Ne znam, ja toliko volim stolni tenis i dan danas da mene ništa nije trebalo da motiviše. Ja u životu nisam pomislio kroz celu karijeru dosta, neću više. Ja i dan danas igram u Nemačkoj, u tom mom klubu gde sam nekad igrao prvu, sam igrao prošle godine 5. ligu, samo da bi igrao. I ovde sam pomogao Partizanu u play-offu, ali ja ne mogu da kažem bilo šta, jer ogromna je to ljubav prema tom sportu, moja. I jako mi je krivo što smo u ovoj fazi sad gde se sad trenutno nalazimo. Mi smo jedini sport koji nemamo centar, mi smo jedini sport koji
nemamo baš ništa. Ja sad gledam i kroz ovaj savez, kako su sad došli novi neki ljudi. Ako će ti ljudi nama da vrate stoni tenis na prave grane, loše nam se piše. Šta bi ti predložio? Ne znam. Ja, sad će opet ružno da zvuči, pošto moje dete trenira, pa će biti, forsira svoje dete. Ja bi napravio neki plan i program za decu od 7 do 10 godina ili do 12 godina sada i pored Levajca, za koga moram da kažem da je odličan igrač, da nas je odveo 2020. na olimpijske igre, da je on jedan od retkih koji je pobedio ovog malog Lebruna u Beogradu prošle godine. Ja mislim da ovaj nije izgubio od Evropljana posle toga nijedan meč. Tako da imamo mi te i to treba držati naravno i napraviti program za njih. To je 3-4 igrača, ta starija, 2 devojčice, 2 dečaka, a ovo sve ostalo se usredsrediti, prvo dovesti par trenera ozbiljnih, za koje smatraju da stvarno znaju stoni tenis, dati im tu decu i 10 godina se zatvoriti u salu i trenirati. To je jedino, po meni. To su svi probali i Belgijanci, sve, evo Šveđani su došli napokon do te neke 3, 4 koja je dobra. Francuzi, 20 godina ulaganje miliona evra. I evo sad imaju ekipu, da kažeš, imaju top ekipu. 20 godina su promašili, njih 50 igrača je propalo. A uloženo je, ne smijem da kažem koliko, toliko nije uloženo u celu Jugoslaviju staru za života, koliko je uloženo u recimo 3 igrača za koje ja znam koje nisu uspeli. Šta možemo da očekujemo od 3. generacije Karakaševića? Joj, ne znam. Kako je to kod njega izgledalo? To možeš da mi kažeš? Ne znam. Kad ti znaš kako si ti ušao u taj svet. Ne mogu, ja kao otac ne mogu. Prvo, meni ništa ne valja. Svi kažu on je super i lepo i ovako i onako. Meni je to sve katastrofa, što je normalno. Sad shvatam mog oca, kad sam ja počinio, zašto je on to tako reagovao i zašto je on to tako gledao. Očigledno je to tako, ako ste familija. On je rešio da bude bolji od tata i dede. Znači, to je on rešio i to je sad, da li ima on taj kvalitet, da li će on to da uspe, ali to je njegov cilj. Obožava fudbal. Fudbal mu je sve u životu. I kad god mu kažem, ajde si ne treniraš fudbal, ne. On je to rešio i sad, da li će uspeti, ja bih jako volao da uspe, ali neće biti lako. Je li izlazi iz tvojih usta neke rečenice koje je tvoj otac tebi? Šta? I ajde nešto malo o tome. Ajde, nešto malo neki sad. Nemam pojma. Sve izlazi. Sve što ja kad sebe uvotim da razmišljam kao Ćale, ja hoću se ubijem. Jer je mene to toliko nerviralo u to vreme, to je bio, pa kao što, kad on meni, ja odmah izađem iz kuće. Pa pazi, ja sam stvarno odrastao kriminalno. Ja dođem, mi imamo pripreme 10 dana. Kad god je neka glupost na pripremama, ko je kriv? Sale, pošto sam mu sin. Dođemo kući, oni ljudi odu kući, lepo im je super sa roditeljima, s devojkama. Ja dođem kući, Ćale, vrte. Opet ping-pong. Pa možda 10 godina samo ping-pong. I stalno je ljud bio na mene. Te nisam dobro, te nisam, pa znači, to je pa kao. I znači, ne znam, vratam ja sebe. Pa evo, samo ova činjenica što sam ti rekao da ja kad ga vidim na treningu, meni to ništa ne valja. Šta god on uradi, meni to bez veze. I onda razumijem zašto mi nije pomoglo kad je trebalo. Krivo mi je što Ćale moj nije, ima malo sluha, samo da mi nađe trenera, nije on morao da se bavi tim. Ja se bar tu trudim da Ivano obezbedim trenera u koga ja imam poverenja, bar taj početak. Ja kao klinac nisam imao pojma ništa. Ja sam igrao taj stoni tenis i igrao i ja sam došao na prve pripreme s 13 godina kadetske, meni kažu 1-1, 2-2, neka vežba, ja pojma nemam šta je to. Ja sam više trčao krugove oko sale, za kaznu što sam promašio, nego nisam to radio, ja sam igrao mečeve sa rekreativcima. Ali zahvaljujući tome sam imao to nešto što drugi nisu imali. I nemoj da mi kažeš da ne prepuštaš ni poen, sin. Ne, taj poen će on zaslužiti, kao što sam ja morao, tako će on morati, ali to nema veze sa sinom. Nije to sinu, pitan, to je bilo ko. Znači, to nema šanse. Kao aj sad igramo, ja ti dam poen, nemaš. Zasluži svaki. Zasluži. Ovo iznenadim na treningu, hoće da igra sa mnom, uporno da trenira sa mnom, ja ne želim, stvarno ne želim. Pogotovo sad, kad bude došlo vreme, pomoći ću sve što bude mogu i igraću i sve. Ali, znači, da dam, ajmo meč. To mu je glavna rečenica. On kad završi trening, hoće samo sa mnom meč. Ne znam šta dobije s time, ne može da dobije jedan poen, ali on se trudi, onda plače. Onda majka njegova, naravno.
pusti dete. Aj, molim te, ispričaj sad kako je tvoja majka i tvoje. Meni je to omiljena priča iz porodice Karakašević. Molim te, podeli je ponovo sa nama. Ja sam je čuo i meni je uvijek interesantna tvoj duel. Koliko si godina imao, kako atmosfera, povratak. Meni je to toliko interesantno da te molim, da to jednostavno to ponovo, ali detaljno molim te, ispričaš. A ne znam tačno sada, moraš mi reći. Kad si igrao sa tatom, tata ti nije... Nisam ja igrao, Ali da ima ona priča da ti nije... on meni nije dao pojem, pa moja mama nije pričala s njim mesecima zbog toga. Zato što sam ja došao kući i plakao sam, ali meni je to super. Sad iz ovog ugla meni je to fantastično. Ali nije, znaš šta, meni je žao što se nije potrefilo, iskreno. Jer ja sam baš sam igrao dobro sa stilom što je igrao moj otac, a opet on je igrao super s levorukim igračima. I meni je žao što nije malo manji razmak u tim godinama da smo mi odigrali. Jer on je igrao sa mnom do neke moje 15. godine, 16. On je ostao od 88. s Partizanom svoju titulu završio, postao selektor, nije više igrao, sa mnom ponekad preko leta, samo. I meni je žao, već 90-91. ja sam već bio dobar. A on već nije igrao 3 godine, ne bio mene dobio. Ali on više tad nije tad igrao. Tako da on jeste mene dobio... Ali pazi, kad si imao 10 godina, te drugarski porodični mečevi, gde te on dobije 21-0. Pa ne dobije. Ja to poštujem. Nisam se nervirao što je on mene dobio 21-0. Ja sam plakao što ne mogu dobijem poen. Sad to što je moja keva protumačila da ja plačem što neće mi da poen, tako moja mama gleda na sport. Zato i nije bila sportista. Ali supruga ti je sportista i to vrhunski sportista, reprezentativac u rukometu. Reci mi kako ona gleda na sve to? Moramo je mnogo veća podrška. Stvarno. Ona ga i voda na te treninge i ona stalno forsira. Pošto meni pukne film, hoće na trening, pa onda, sad više nije tako, ali je bilo na početku, hoće, neće, rekao, ili hoćeš ili neće, ne moraš. Što se mene tiče fudbal, jer stvarno voli fudbal. Međutim, Irana to je dosta isforsirala i napravila da on i zavoli to mnogo više. A opet sad kad bi povukao malo na tu maminu stranu, da bude uporan kao majka i da trenira, da bude posvećena tome, kao što je ona bila dok je se bavila rukometom, onda moram da kažem da će biti jako nezgodan i jako dobar. Kad se sve to... Sad samo još da je uvatio levom rukom, šalim se. Nije meni drago što igra desnom rukom, jer obično ima 2-3 svetska prvaka levo ruka, svi ostalo su dešnjaci. Nije, i ima crtu tu i ne mogu da kažem, ako bude bilo mešano moje i Jelenino, bit će on jako dobar. Kako ste ti, Jelena, doživjeli ove olimpijske igre? Šta ste gledali, šta ste komentarisali? Ja sam sve gledao. Znači, ja sam sve gledao i sad ne znam šta da radim već 2 dana. Sedim i poludeh. Znači, imao sam tačno... Ja sam bukvalno sve odgledao. Od breakdansa do skateboarda, ali sve. Evo, možeš me pitaš sve zlata, sve srebra, sve. Ja sve znam. Ja sam sve odgledao, ispratio. I rukomet. Jedino što nisam gledao, iskreno, budem fudbal. To mi nekako na olimpijskim igrama nije kao ovo sve ostalo. Ali ja sam ispratio i tako mi je bilo lepo. Brzo prošlo. O čemu pričate da gledate sport? No, ne gleda ona. Ne gleda? Nema kako. Ona ne gleda ni rukomet. To sad, kad bude čula, ona će kaže što lažeš. Veruj mi. Znači, ja sam upućeniji u rukomet ženski i muški više nego ona 100 puta. Tako da nije ona taj... Ona dok se bavila, je se bavila stvarno kako treba, ali meni žao što ona, recimo, kao vice šampionka sveta nije otišla na olimpijske igre. Znači, nisu se nijednom kvalifikovala. Od 88. ja mi znam, nisu igrali olimpijske igre. Žene. Da. Tako da ona ni ne zna kakva je ta atmosfera, ali... Vi ste se upoznali na mediteranskim igrama? Da. 2005. Tako. To je slično. Ali smo se samo upoznali. A dobro. Dobro. To i... Ipak i tu se osvoje zlato. Pa tu smo jedini mi osvojili zlato. Koliko se ja sećam. Mi i dubl ženski. Stoni tenis. Ali kak je to već ima? Bilo je to drugi koji su se osvajali. Mi smo nebitni. Ne nervira me, jako mi nervira. Znaš što, stoni tenis mali sport. Kako se to gleda mali sport? To mene živo zanima. Mali sport je po financijama, po zaradi, ni tu nije mali. Da budemo realni, jedan malong igra u Kini za 2 miliona, 2,5 miliona eura godišnje. Ne godišnje, nego 3 meseca ligu. I svi ti Kinezi igraju za takve neke cifre. I ovi u Evropi najbolje zarađuju ozbiljne pare. Ali, šta znači mali sport? Ja to pokušavam da... Ja mislim da smo ga mi ovde napravili mali. Ne, okej.
Ali ja sad ovdje napravim iz ugla samo... put, ti se sećaš, tvoj otac igrao pred 10.000 ljudi u Spensu. Pred 20.000. Nije moglo luđi u Sarajevo, 15.000 ostalo ispred. Na Spensu isto tako. Ali ne iz ugla interesovanja, ako govorimo iz ugla interesovanja, ja mislim... Ne kažem ja da je mali. Jeste, ali ja mislim da stonom tenisu nedostaje to. Ko su ljudi koji prave, koji privlače publiku? Igrači. Znači, vraćamo se opet na ono... Dugo nismo imali, osim, ajde, ti si osvajao posljednjih 20 godina medalje. Nema klubova, nema lige. Znaš je sam pred koliko si gledalac igrao nekada ligu, a danas se o našoj ligi i ne priča. Ali nije tačno. Stvarno nije. Znači, kad si igrala liga, ja se sećam kad Partizan svoj titulu, za Lupulevsku Mićoletu. Nije to, ali meni je mali sport kad kažeš ne igra ceo svet, igra, ne znam, 20 zemalja igrao, ali ako stoni tenis igra pola milijardi ljudi, profesionalno. Kako to može da bude mali sport? Stoni tenis nije globalno mali sport, tu nema dilema. Pa ja ne razumijem, ali stalno slušam mali sport. Nismo rekao mali sport, nego smo ga mi napravili mizernim ovde. Jer zato što ti možda staviš jedan sto u hotel u metar sa metar i isto možeš da igraš stoni tenis. I onda kažeš to je tako, tu stojiš i tako. Ajde sad da uzmemo sve parametre pa da imamo težinu stonog tenisa u odnosu na ostale sportove. Pomenuo si Kinu. Kakav status imaš u Kini? Odlazio si u Kinu često, igrao si u Kini. Govorimo o igračima, govorimo o nekim... Dosta dobar. I kako ti se tamo čini cela ta kultura, ne samo stoni tenis, znam da si volao da odeš tamo. Pa dobro, to je druga dimenzija. Oni su tamo, ti pogotovo Kinezi su kao NBA zvezde u Americi, bukvalno. Ne mogu da idu ni ulicom, ništa. To im je nacionalni sport. Pa juče sam računao nešto. Ne znam koliko ukupno od 88. kad je došao stoni tenis na olimpijske igre, koliko puta nisu osvojili zlato. Od kako su sklonili ovo da mogu samo po dvoje... A ne, ali zlato. A da, zlato. Znači, samo 2 puta. Pa uzeo je ovaj Korejac je uzeo... 2 Korejca i jednom, evo sad su osvojili opet sva zlata. Da. Znači, to iskokovi u vodu, to im je 20 zlata odmah u startu. A da, tamo je to drugačije. Mislim, tamo uđeš u zgradu... Ryu Sung-min je valjda osvojio... Jeste, jer Jonam Kyo osvojio 88. i Ryu Sung-min 2004. I Waldner 92. Dobro, tad nije bilo, ali 88. i 92. čak nije bilo ni Kineza u finalu. Ali posle toga su krenuli. Kad su Šveđani počeli da... Pa nisu, Šveđani su bili isto u polufinalima, ali nisu osvajali. Waldner je bio drugi 2000. Ryu Sung-min je osvojio to isto pored 2 Kineza. Dobio si Ryu Sung-mina, čini mi se, 1-2 puta. Dobro, pa kažem. Još jednog olimpijskog šampiona. Ne, dobio sam sve olimpijske šampiona. Dok se nisu pojavili ovi sad zadnji Kinezi. I Jonam Kyo sam dobio i Liu Golianga, Waldnera. A dobro, mislim... Koje su to rotacije? Sad pitam te nešto što je možda nauka, ali mi to nekako kad gledamo taj stoni tenis... Izgubilo se malo te rotacije sa ovim novim lopticama, ali opet s druge strane, pa evo sad je bilo, sad merili su, pošto u tenisu kažu Nadal 60 puta kad udari, ona se vrti. Do tamo. A u stonom tenisu 140 puta se vrti, ali dovde. Što je drugačije malo. Ti to bolje radiš u backhandu? Ne. Imam bolju rotaciju forehandom, ali mi je mnogo jači backhand. Backhand ti je. Reci mi, sad na Kinu, možda sam te malo prekinuo kad si u Kini. Znam da, kako izgleda to u Kini i govorimo o popularnosti tenisa, stonog tenisa, načina rada. Dobro, pa oni su ljudi napravili takav sistem da tu nema promašaja. Mislim, oni su vjerojatno promašili 1.000.000 puta. Njima vjerojatno sede kući igrači koji su bolji od ovih sada 10 puta. Ali kako ti to da znaš? 60 miliona registrovanih igrača igra tamo. Sad ti treba da napraviš selekciju. Kako ćeš napraviti selekciju? To neko dođe i proceni. Sad može oni da promaši. Taj recimo Gian Gillian je bio 3 put prvog sveta pojedinačno, on nikad ne igrao polufinala prvenstva Kine. Nikad. Tako da to je tamo. Ali dobro, njihov sam sistem, njihovi glavni treneri su ti treneri za tu decu od 6 do 10 godina i oni njih nauče. Ja recimo nikad nisam vidio Kineza da ima lošu tehniku. Nikad. Znači, svaki besprekornu tehniku, a to je najvažnije za napredak posle. Da nemaš blokade. Kod nas, kad gledaš igrače, to ima tehničkih nedostataka, što nije loše, jer svaki ispravak ti si bolji, ali nema to ko da ispravi. To je problem. Tako da mi treba se baziramo sad na tom delu, to mlada deca, devojčice, dečaci,
po 10 njih da se odabere i da se maksimalno usresredi to, nije neki kvalitet u Evropi, pogotovo u Evropi bi moglo da se osvaja svašta. Tako da... Koliko treba para za taj stonoteniski centar? Ne znam, ne ulazim u to. Pa nama treba prvo prostor. Nama treba puno za centar, nama treba se da neki prostor. Svi su dobili neki centar. Mi jedini nismo dobili ništa. Ali nekako stalno provejavaju neke trzavice. I onda stalno se stiče utisak kao da ne postoji dobra klima unutar ljudi u stonom tenisu. Ako će sad neko da mi objasni da neki rekreativci i neki ljudi koji neostvareni, pre svega u stonom tenisu, a ceo život su tu, žele više od nas, neki koji smo proveli 30 i kusur godina u reprezentaciji i igrali za džabe za tu reprezentaciju. Znači, bukvalno ne za džabe, nego za minus, zato što u vreme kad smo mi igrali nije ni bilo ni nagrada, nije se ni znalo da će biti nacionalna priznanja, što je fenomenalna stvar i što je nestvarno po meni, što se to desilo, ali ja kad sam osvojio prvu medalju zlatnu, ja nisam znao da ću dobiti nacionalno priznanje. Ja sam igrao da bi osvojio medalju. Cijel taj pristup je sad skroz drugačiji, ali trenutno ko vodi savez, ne bi da imenujem nikoga, ali sem... Evo, gradit ću se opet Ilija Lupulescu, vrhunski igrač i sve to. Ali nije bio tu 20 i kusur godina, živio u Americi. Ja sam bio sve vreme ovde, igrao ovde. Ovi ostali nisu vredni ni da im ime spomenu. Ti svi moji veliki prijatelji, inače kojima sam najviše pomogao, svi su oni sad tu, svi su oni došli, svi će oni sad to da naprave. Živi bili pa videli. Što se mene lično tiče, stoni tenis u Srbiji me neće vidjeti. Sem da pomognem toj deci, pošto sam uspeo da organizujem tu besplatnu školicu stonog tenisa u mom klubu u Zemunu, to ću da maksimalno pokušam da napravim na jednom visokom nivou, da ta deca ne mora ništa plate i toliko od mene. Ali tvoje dete rastu u tom stonoteniskom sistemu? Nema veze. Ko? Nema veze, to je pojedinačni sport. Nek prođe to što sam i ja prošao, ja sam zbog oca svašta prošao. To te dosta ojača. Ne mislim da je kilavac, tako da nek se bori. Sigurno će se naslušati svega i svačega. Na njemu je. Ako se preda se, ako stisne zube, kao što je njegov deda, onda će biti to što je bio i to je to. Reci mi samo nešto što, pošto su sad i završene olimpijske igre, govorimo o nekom ulaganju, treniranju, četvorogodišnjem ciklusu. Mislim da ljudi ponekad olako tumače rezultate, ne samo naših sportista, nego i svetskih. Čovjek trenira 4 godine i onda dođe da izmeri presek nekog svog stanja psihofizičkog u danu kada možda ima zubobolju, kada mu nisu zvezde naklonjene, kada ima ljubavne jade ili šta god, nema pravo na grešku. I sad tog dana ne bude to kako je on očekivao ili kako je neko drugi očekivao. Kako izgledaju te 4 godine, kako izgleda taj trenutak kad ti jednostavno nemaš pravo na grešku? Nikad nismo imali taj sistem četvorogodišnji. Da sad mi uzemo, evo danas podvučemo crtu i kažemo, ovo je naš plan za olimpijske igre 2028. To će se desiti u stonom tenisu u januaru 2028. Ako nekom bude falilo 10 poena na rang listi i ovo, ta će se desiti kao, aj sad, oruk. Nismo mi kao ostali savezi, ima tu organizovanih saveza koji dobro rade i znaju da rade i svaka čast na tome. Sve to mora bude mnogo drugačije. To mora sada se napravi plan i program do te neke 2028. da bi to krenulo recimo od januara 25. i te 3,5 godine da ti tamo... Ali da to sprovedeš. Lako je da napišeš pa da ne sprovedeš. To se desilo milion puta. Svi mi pišemo programe. I što zbog financije i ovako, nekad jednostavno ne možeš da sprovedeš. Ali po meni je malo nepravda ti pojedinačni sportovi, pogotovo tenis i stoni tenis. Čak i badminton, koji je isto sport s reketom, koji je prelep za gledanje i sve to, on isto ima neke grupe, pa iz grupa prolaziš, pa nešto se dešava. Tenis i stoni tenis, ti jednu kad izgubiš, ti si završio 4 godine. Ti ipak u vaterpolu imaš vađenje, evo, olimpijski prvaci, 3 puta su izgubili.
Svi smo vređali, hvalili, kudili i na kraju ljudi olimpijski prvaci. I koga briga što on izgubio 3? A ti si u stolnom tenisu izgubio prvu, spakuo torbu i ajmo. Jako teško. I onda, ja se sećam 2004. Mislim, to je bilo nekako najteži moj poraz u životu je taj dubl. Pogotovo što smo se mi baš spremali za taj dubl i kao da smo znali da ćemo igrati s njima četvrtfinale. U polufinalu bi bili Rusi koji tad ne bi imali nikakve šanse. Ja 3 meseca nisam spao. Ja sam sanjao poene, ja sam sanjao te Kineze non stop. Pošto su to Kinezi koji imaju pasoše iz Hong Konga, promenili imena i igrali za Hong Konga, ali to je po meni možda i najbolji dubl sveta bio u tom trenutku. I mi smo izgubili smo 4-1, ali smo imali 2 seta dobijena kod 2-1 i sve se lomilo nešto na poen. Eto, recimo, posle toga stvarno nisam, dok ne svane, nisam mogu zaspim. Bukvalno sam svaki dan sanjao iste poene, sve isto. Kad nešto toliko želiš i kad nešto uložiš, a puno smo uložili, pogotovo za tu olimpijadu smo se spremali, 6 mjeseci smo imali pripreme, bukvalno. Ali, sljedeći put, šta da radiš? Ne možeš ti to da promeniš. Jesi plakao nekad zbog stolnog tenisa? Jesam. Jesam, kao klinac sam plakao non stop, kad izgubim. Sećam se jednog meča, nekog, to neću zaboraviti nikad. Igrao sam neke turnire po Americi i vratio sam se ovde, igramo meč sa Švedskom u Vršcu. Tad smo igrali za prvaka Euroligi. I ja sam došao na meč, ja se sećam, ja nisam znao kako se zovem. I počinjem prvu partiju i ne mogu prebacim bukvalno jednu loptu na sto. Izgubim ladno 3-0 i dolazi do odlučujuće pete, gde ja rekao, ako sad opet odigram kao što sam igrao prvo. I ja tu partiju nekako dobijem. Ja nisam stigao ruku da pružim, ja sam otrčao u stačionici, toliko sam se isplakao, jer mi sramota bilo. Znači, jednu loptu ne možeš staviš na sto, u napora, od vremenske razlike, od turnira, od svega, umoran je. Eto, to se sećam, to je zadnji put onda sam baš skroz pukao. I to mi je jako lepo uspomena, pošto sam dobio tu partiju. Reci mi, po čemu pamtiš iz tih tvojih klinačkih dana, kako pamtiš Šurbeka, Stipančića i tu ekipu? Jel imaš nekakve uspomene na njih u vreme dok si obigravao oko stolova? Ja kao klinac sam sedeo kod Šurbeka u sobi 24 sata i gledao u rekete i gume. Pošto je on cijel dan lepio rekete gume, on probao non stop nešto. I tako sam ja sedeo pored njega i gledao. I bio sam u stanju da gledam besomučno cijel dan svaki dan. Jer ja sam obožavao rekete i gume. I onda Šurba dođe pa mi ostavi tako, kad dođe kod nas kuću uvijek dođe pa mi ostavi 6 guma. Ja najsretnije sretnije. Meni ništa nije trebalo. Ja sam od svoje 4. godine imao samo rekete. Mene ništa drugo nije zanimalo. Ali bukvalno ništa. Ni igrice, ni ništa. Samo reket. Neverovatna ljubav prema reketu, pre svega onda prema stolnom tenisu. I to je tako ostalo do dana današnjeg. Ja sad danas kad igram, ako mi reket malo okrza ili nešto, nema šanse. Kad si zalepio prvu gumu? Sam? Boga mi sa 6, 7. Da, sa 9 sam promenio drške na reketu, to se sećam. To ti ljubav, kažem. A čekaj, a kako su ti u to vreme velike zvezde našeg sporta? Govorimo, malo prije si rekao, mali sport, veliki sport. Ti ljudi nisu mogli da hodaju ulicom kao danas. Šurbek je dobio Avnojevu nagradu. Jedini pored Cerara i Gligorića, je li tako? Od svih sportista u Jugoslaviji. Čak i pre Kićanovića. Ni Kića nije dobio. Tako da, Šurbek je bio Šurbek. Stvarno, on je bio, prava zvezda. Ali on ima i tu crtu da pokaže mnogo više nego što jeste. Stalno. Ta priča njegova sama, imao je tu, voleo je to i to je meni fantastično. Mislim, ja ne znam, dok je bio živ, ja kad god odem u Zagreb, čim se sretnem s njim, ja tačno znam 3 priče koje ću da slušam i uvek mi je zanimljivo i uvek mi je super. Jer to kako on ispriča, to je nestvarno. Bio je stvarno velika zvezda. S druge strane, Stipančić je bio veći igrač možda od Šurbe. Znači, to što je Tola igrao ping-pong, to niko nije igrao tako, u to vreme. Ali opet, ni Šurbek napravio sebi takav imidž. Sa značkama, sa ovim, sve je on to imao smišljeno. I bio je odličan, bio je odličan, pozitivan pre svega i ako treba da kažeš neko ko je umirao da bi postao to što jeste, to je on.
Meni je žao, ja kažem uvek, da su bile ovakve nagrade i da se ovako zarađivalo tada, kao što je sada. Pa ja mislim da Šurbek ne bi 5 godina izgubio ni jedan turnir. Tako da to je to. Kako si uspeo toliko dugo da traješ? Šta te... Nisam se istrošio kao drugi, šta. Nisam trenirao toliko, tako da... Dobro, sad sebe hvalim non stop, ali... ja igram dosta lako. Pitam da li je to pohvalno? Ne krećem se. Nisam se istrošio. Ne krećem se. Znaš, toliko. Zbog tog backenda i svega toga ja sam se mnogo manje kretao. I lako sam imam tu, Bog mi dao tu ruku, pa je dosta brza i dan danas, pa to rukom sve pokriješ. Ali opet s druge strane da sam malo više radio na tim nogama, da sam malo drugačiji imao pristup samom tom meču kad igram. Znaš, ja sam igrao po loptici, ja nisam igrao taktički, ja nikad nisam znao da igram tu taktiku. Ima ljudi koji igraju taktički besprekorno i to onda vidiš da on to baš hoće. A ja sve zavisi od lopte. Meni kad lopta dođe, ja onda odlučim da li ću odigrati tamo ili tamo. To me je koštalo medalja i medalja, turnira i turnira, što ja u prva 2 seta sve to svoje istrošim, on ne možeš pipne loptu. I onda jednostavno dođe do ono kao šta sad da igram, sad sam sve odigrao što sam teo. I sad treba ta neka sigurica, ja to, I tu se nekako, dosta puta mi se to desilo. Da ispucam sve svoje te adute što sam na početku rešio i da jednostavno stanem. A da sam znao malo taktički da igram i da sam, bilo bi to mnogo bolje, definitivno. Nedavno u Pragu saznam da ti imaš češki korijene. A znam te toliko dugo. Po babine linije, šalim se. Sa babine strane, da. Tatina majka je pola Čehinja, pola Mađarica. Tako da imam i mađarski i češki. A niko neće mi da pasoš. Šalim se. Nisam ni tražio. Da, imam i čak sam dosta toga u Zemunu nasledio od tih Čeha. Oni su dosta bili bolji nego ovi što nisu Česi i Mađari i naši. Ti mi ništa nisu ostavili. A reci mi, to je ovaj deda što je doneo... Ne. To je druga. Tata je Aha. Ivan Karakašević, on je ovo. A ovo su veseli bili. U stvari imao sam, da 2 babe su se prezivali Gergelji. I ne znam, znači imao sam ja isto na tenisera možda. Tako da, sa babine strane od ćaleta sam pola Čeh, pola Mađar. S mamine sam čistokrvni Srbin, s tatine sam pola. Tako znači da sam 12,5% Mađar, 12,5% Čeh. Zanimljivo, vidiš, to je reci mi, šta bi deci koja danas počinju da se zaljubljuju u stolni tenis bilo gde i na bilo koji način u ovoj zemlji, šta bi im poručio? Prvo bi im poručio da ne počinju ako ne vole. Znači, ako ne voliš da se baviš stolnim tenisom, ako ne voliš stolni tenis da bi igrao, moraš da ga voliš prvo. A onda sve ostalo. I da želiš, naravno, ali prvo ta ljubav. A ništa. Ja ću se potruditi maksimalno da obezbedim što bolje uslove za svu tu decu. Rekao sam već, bar tu u Zemunu. Nadam se da će se nešto promeniti prema nama i da će neko prepoznati da je ovo ipak sport koji je bio najtrofejniji, a da je sad stvarno na onim tanjim marginama što postoje. I nadam se da u narednih 10 godina nećemo ići na olimpijske igre samo da bi učestvovali. Jer ja mislim da smo mi jedini sport koji je učestvovao do sad na svim olimpijskim igrama. Koliko god bili loši. To bi značilo da imamo kapacitet za medalju. Ako se to obistini. Pa nemamo, ali recimo jedan mešoviti dubl da uzmeš da spremaš 4 godine, sad da krenu, da se odluči koji. Ja garantujem da može da bude polufinale. Sad, finale je teško, ali ja nisam imao sreće kad sam najbolje igrao, Miks nije postao na olimpijskim igrama. To je prva stvar, znači imali smo mi dobrih igračica, Miks je počeo 2020. To je bio moj već kraj. Tako da, a to je disciplina gde smo mogli da osvojimo medalje. I pre mene, naravno, i Lupulesku, i Jasna, i Goca Perkučin, i svi bi oni tu osvajali, verovatno. A
taj mešoviti dubl je velika šansa za sve Evropljane, po meni. Pogotovo za ove malo manje, slabije zemlje kao što smo mi. Ja da se pitam, ja bi tu sad sve uložio. I da spravo se osvoji medalja na olimpijskim igrama. Jer tamo igra samo jedan miks iz Kine. Ok, jedan iz Japana. Da, to je dobra okolnost. Evo došla je recimo PRK igrala finala. Opet, Severna Koreja. U miksu. Oni ljudi ne igraju ni jedan turnir sem prvenstva Azije, kvalifikacije i olimpijskih igara. I dođu na turnir, uđu u finale, izbaci tu sve najbolje mikseve sem Kineza. I oni se samo za to spremaju. I to se vidi. Zašto mi to ne bi mogli da uradimo? Nije teško. Nije ni skupo. Ali treba jedan dobar trener. Ima tu majstora dubla. Počeo od Lupuleskova, pa Kalinić, u stvari Kalinić, pa Lupuleskova. Mogu ja da pomognem. Svi tu mogu da pomogu, da objasne malo. Imamo dve devojčice koje su odlične za mešoviti dubl. Imamo dečaka jednog, dvojicu koji isto mogu. I sve uložiš u to. Zašto bi mi sad ulagali u ekipno kad mi znamo da ekipno ne možemo napravimo ništa narednih 10 godina? Ne zato što smo... To je jednostavno tako. Ne možeš. Ako malo poznaješ stoni tenis. Ali mešoviti dubl ti je ogromna šansa. Prvo da kroz 4 godine napraviš takav rating da budeš među 4 nosioca, što znači da si izbegao Kinez do polufinala. Ako nemaš pobediš jedan španski mešoviti dubl i jedan singapurski ili Hong Kong, ali možeš, ja garantujem da može. I da je to naša najveća šansa i da na tome treba se bazirati. Cijelo sad stoji tenis, što se trenerskog dela tiče, ove 4 godine bi ja bazirao na tom mešovitom dublu. Ali prvo naći ko i kako da igra i šta da igra. Zvuči logično. Ali i da ti sportisti prihvate sve što se dogovorimo da oni to ispoštuju. Jer ima i toga malo. Da i kada obezbediš sve, oni baš nešto ih mrzi. Jel bi se ti sad uključio kada bi te kao bivšeg predsjednika i reprezentativca... Ja, s ovim ljudima, opet ću sa strane staviti Lupuleško, svi ovi ostali, nikad u životu, ni kafu. Ni kafu. Nisam zaslužio ovo, iskreno. Pogotovo od tih ljudi. Da li želiš još nešto da kažeš? Ne, hvala vam što ste me ugostili. Mislim da sam ti svašta rekao, sad kad budeš spakovao sve ovo. Hvala tebi, sa Karakaševićima je uvijek zanimljivo i hvala ti puno. Želim ti da to što si planirao i uradiš, želim da treća generacija Karakaševića bude bolja i od druge i od prve. Mislim da bi ti to želeo. I prepusti po neki poen sinu. Ne, to će taman biti to. Ja još 10 godina igram i onda on dođe s 18, bude dobar i tata i sin osvoje prvenstvo države u stolnom tenisu. Ja ću taman tad imati 60. Šalim se. Nemoj da plašiš molim. Koga plašim? Pa ovi što kažu da si predugo igraš. Pa ne, to je katastrofa. Zamisli, čovjek igra i kvalifikuje se i ide na olimpijske igre. Koliko je to ružno. A poreski obveznici sve to plaćaju. I sve na tuđu grbaču. A mi se življavamo i bahatimo u olimpijskom selu u sobi gde nema klime, bez televizora 20 dana ležiš i spremaš se da igraš. Hvala ti puno još jednom. Nema na čemu. Bio je ovo Aleksandar Karakašević, najuspešniji srpski stonoteniser u ovom milenijumu. Neću da idem dalje. Toliko od nas za danas.